Jeste li se ikada zapitali zašto dve muzičke legende nisu razgovarale više od dve decenije? Saša Popović i Miroslav Ilić, dva imena koja su nekada vladala jugoslovenskom muzičkom scenom, nisu progovorili jedno s drugim o godinama. Da, to je dve decenije potpunog čutanja. Saša Popović je jednom prilikom priznao da samo sa jednim pevačem ne priča više od dve decenije, a u pitanju je pevač Miroslav Ilić. Pa šta je izazvalo ovaj legendarni raspol? Popović, poznat po odličnim odnosima u industriji, otkrio je da je Ilić prekinuo veze. Uprkos Popovićevom poštovanju prema Ilićevom radu, njih dvojica nikada nisu zakrpali stvari. S druge strane, Ilić je uživao u šestogodišnjoj uspješnoj turneji pod menadžerom Rakom Đokićem. Divio se Đokićevoj energiji i kreativnosti, potpuno mu verujući u karijeru. Ali kada je Đokić predložio saradnju sa bendom Slatki greh, Ilić je odlučio da je dosta. I baš tako je uspješno partnerstvo naglo prekinuto. Miroslav Ilić je odgovorio: "Neću da ulazim u detalje, ali mogu reći da je moje nezadovoljstvo eksplodiralo kada sam shvatio da je u osnovi priče alavost prema novcu." Fanovi se i dalje pitaju da li će ove dve legende ikada zakopati ratnu sekiru. Ostanite sa nama da biste saznali još neispričanih priča iz sveta muzike. Lajkujte, delite i pretplatite se za vašu dnevnu dozu drame.